Kuče, ja se nadam da si... Brate, ja sam presrećan. Znaš da me nikad bolje u životu nisu šišao. Kune ti se, ljubim te. Dao sam svi od sebe. Ajmo se imamo drugi put. Hvala. Ćao, Mili. Koliko mi je drago kad je klijent srećan i zadovoljan. Što te lik mi upropastio? Znaš šta ja ličim? Ovo je strašno. Si rekao nešto mi se učinilo? Ma kakvi, brate, ovo je prvi put mi suzi idu od sreće koliko sam zadovoljan. Svaka ti čast. Tuga, baki, tuga.